Dobro veče, moje ime je Jovana Bogoslovo, vaš astrolog i danas pričamo o temi koja je u zadnje vreme sve više i više prisutna, a to je da li dolaze oni uslovno rečeno poslednji dani i da li se proročanstvu Nostradamusa negde bliži svetlo, da li u stvari najava Antihrista ili dolazak Antihrista na videlo dana prisutan. Vidjet ćete ako pratite štampu, da otprilike se stalno pominje proročanstvo od 2023. do 2026. godine, da se bliži veliki treći svetski rat koji će imati mnogo više žrtava nego prethodni ratovi. I za vas koji pratite ovu tematiku, verovatno ste i naravno primetili ili znate za tumačenje Nostradamusovog proročanstva da će se negde oko 4. februara 62. odnosno da je 4. februara 62. godine u Jerusalimu rođen Antihrist koji nije rođen u jevrejskoj porodici, koji je rano izgubio roditelje i koga je ujak odveo u arapski svet, tamo odgajao da iz dobrostojeće porodice i da se sprema od 23. do 26. godine da pokaže svoje pravo lice. Ako govorimo uopšte o proročanstvima, dakle ja se bavim astrologijom, Nostradamus se između ostalog i astrologijom bavio, vi naravno znate kako je on sastavio svoja proročanstva u vremenima u kojima je živeo i on, a i mnogi drugi astrolozi u vremenu u kojima su živeli su praktično svako svoje predviđanje, da ne kažemo proročanstvo, pod znacima navoda, negde uvijeno plasirali kako bi zaštitili sebe, a naravno kako bi zaštitili ljude oko sebe. Na pitanje da li ja verujem u proročanstva, znači u Baba Vangu, Nostradamusa ili bilo koga, ja ću još jednom reći da se ja bavim astrologijom, da je astrologija veština koja se bavi uplivom planeta na čoveka, na životinje, na biljnu vrstu, uopšte na klimu, na događaje na zemljanoj kugli. I ako govorimo o tome da li mi verujemo u nešto što je neki vidovnjak, pritom ne pričamo o astrologiji, nego vidovnjacima, rekao, ja bih rekla da je najmanje važno da li mi verujemo u to, a da li je važno da li u to veruju mase ili ljudi koji mogu da zloupotrebe nešto nekada iz straha ili već iz, da kažemo, nekih drugih pobuda. Ako pogledate kartu, to je centralna karta koju vi imate sada na ekranu o rođenju Antihrista, mi zaista možemo da kažemo da u trenutku koji je predviđen za dolazak nekoga, za koga se kaže da će biti gori od Napoleona i od Hitlera, zato što je naučio lekciju i jednog i drugog, da neće biti tako vidljiv, da je on čovek iz pozadine, iz senke, vi zaista možete da vidite u trenutku, zapravo za datum koji se postavlja kao trenutak rođenja, možete da vidite da su Mars, Saturn, Sunce, Mesec, Venera, Merkur, Čvor i Jupiter tog dana u znaku Vodolije. Takođe ćete videti da je tog dana praktično i pomračenje Sunca bilo u znaku Vodolije. Gubitak svetla, ja pričam o tome već par dana, s obzirom da imamo novo pomračenje koje će se dogoditi evo, praktično za 3 dana, pomračenja što sunca, što meseca mi na godišnjem nivou imamo u proseku od 3 do 6, znači to nije nikakav fenomen, ali je zaista nezgodno kada se pomračenje sunca događa u znaku gde se sunce debilitira, odnosno gde je sunce debilitirano u izgonu ili u padu, odnosno gde je oštećeno. Kada imamo pomračenje sunca koje se događa u znaku vage, a prethodno se događalo recimo 2005. godine, sada ćemo imati pomračenje sunca u znaku svog pada, to je u samom startu najava, zapravo predstavlja najavu za pad vladara, najavu za pad između ostalog do proleća ili odlazak svih svetskih vladara, gubitak života, crkvenih poglavara, odnosno pape, da budem direktna, jer sam znak vage vlada zapadom.
Isto tako ćete videti i da je to pomračenje sunca i 62. godine se događa u Saturnovom znaku, u znaku gde se Saturn raduje i naravno zajedno sa Saturnom i Marsom koji doslovce u konjukciji, a sama konjukcija predstavlja neku vrstu saveza ili ukupljanja. Pa ako imate recimo konjukcije ili stelijume sa beneficima, onda imate uslovno rečeno neko okupljanje u dobro, ako imate okupljanja malefika, onda imamo ono što bi, ne daj Bože, mogli da zovemo i udruživanje u nekom zločilačkom činu. Dakle, ako pogledamo ovaj datum, 4. februar 62. godine, on svakako nije bio dobar. Istog tog datuma imamo i susret dva kronokatora, Jupitera i Saturna, koji su daleko. Ovo, dakle, nije. Ovo jeste konjukcija po znaku, istom su znaku, ali su daleko da bi otpočeli onaj 200-godišnji ciklus takozvanih srednjih konjukcija kronokatora. Dakle, ovaj datum je zaista bio jako, jako nezgodan i nećemo reći da svaki čovjek na svetu koji je rođen 4. februara 62. godine može da bude manifestacija nekog zla, ali ćete sigurno videti da upravo u tim danima, pa i narednih godina, stvari nisu baš išle kako treba i to su osetili naravno i ljudi koji žive u Vijetnamu i mnogi drugi koje od 60. godina pa nadalje zadesila ozbiljna kriza. Mi smo u konjukciju velikih kronokatora, tu srednju konjukciju, zapravo to šta se događa na svakih 200 godina u smislu smene, da kažemo negde, sistema u svetu ili smene vladara u svetu imali i u prethodnom ciklusu, zapravo imali smo 2021. godine, kraj 20. 21. tada i jesmo imali taj, tu smenu 200-godišnjeg ciklusa i zemljanih vazdušne znakove i ono što je sigurno da ćemo mi imati potpuno drugačiju raspodelu sveta u nekim narednim godinama. Da li se đavo reinkarnirao 62. godine, ja bih vam rekla da, ali vi ćete imati astrološki posmatrano, ali imat ćete da praktično na svakih par godina mi imamo jednostavno reinkarniranje, odnosno dolazak na svet ljudi koji su spremni da čine zlo bez obzira o čemu god da se radi. I čak i tako ta mala, uslovno rečeno, malo važna za čovečanstvo ove bića koja su već unapred predodređena da budu zločinci, na bilo koji način su lako vidljiva ako i pogledate poziciju Marsa i Saturna. Sam Mars i Saturna, o tome sam ja mnogo puta već govorila, predstavljaju što u konjukciji, što u kvadratu, što u opoziciji, predstavljaju ljude koji će biti žrtva sistema ili ljude koji će sprovoditi sistem, odnosno daju ili one ljude koji se rađaju da tiranišu ili da budu žrtve tiranije. Ako govorimo o tome šta se sada događa i šta će se događati, pošto je to tema, jel da, ovog obraćanja u nekom narednom periodu, da li je svet zaista, da kažemo, došao do one tačke u kojoj će sve da eksplodira. Ovih dana se pred solarnu eklipsu u znaku vage niže simbolika svega onoga šta je od kako je čoveka najavljivano, od toga da će sedam malih zvezda, odnosno sedam kraljevstva se uključiti u jedan veliki rat, da će se rušiti svetilište koje je na terenu u današnjoj Palestini, da će tu biti u uvodu ogromna krvoprolića. Ja sam najavljivala i ove zemljotrese, evo juče je Rada, moja prijateljica, prokomentarisala iskreno u svom ovom kaosu koji se trenutno događa u Palestini i Izraelu. Malo smo obratili pažnju da je čak i u našem komšiluku u Slovačkoj bio jedan jači zemljotres u Afganistanu. O tome niko ne priča, zato što trenutno je fokus u nekom drugom pravcu. I ako govorimo o tome šta će se događati, da li će zaista ta 24., 25., 26. Doneti trijumf zla, ja ću da napomenem jednu stvar koju ste možda izgubili iz vida.
23. godine tranzitni Saturn ušao u znak Riba. 24. 25. do marta će takođe biti tu. Ako pogledate kartu Isusa ili dolazak Mesije, onda bi rekli da će i neko ko će stradati za dobrobit ljudi biti rođen u ovim danima. Pa mi možemo recimo da najavimo da će negde i u martu da se rodi protiv teža tog zla, odnosno da će na sveti doći neko ko treba da spasi čovečanstvo. Znači februar, mart, mi imamo preokret, da kažemo, u smeni vladara i ja bih rekla da ono što se događalo od 2020. godine, sećate se tamo od proleća kada smo bili pod ključem, da će to, da je najgori deo toga već prošao i bez obzira da li mi pričamo o onoj zarazi ili pričamo o ratovima, da je najteži deo svega toga prošao i da mi sad imamo ono što se zove raščišćavanje terena koje će potrajati. Znači, to neće biti otprilike sutra, je svemu kraj, na moju žalost ili na žalost svih nas koji iole razmišljamo i brojimo ljudske duše i na isti način doživljavamo svakog živog čoveka na svetu. E sada, šta se događa u danima kada imamo jedan talas, da kažemo, masovnog zaplašivanja ljudi, onda je potpuno normalno da imate sliku da u Sarajevu dečak dobije batine pre neki dan zato što je imao neku glupu majicu. Onda imate i to da je potpuno normalno da svuda na svetu sada možemo da očekujemo da iz straha neko odreaguje i da nažalost imamo žrtve. Na sve strane da imamo žrtve. Razlog mog obraćanja još jednom je da se pomalo i umirimo, da se povučemo. Tranzitni Uran koji je, možda je ružno reći, ali zadnja rupa na svirali ako gledamo neke globalne događaje, velike događaje, zaista prilazi jednoj zvezdi koja se zove Caput Algol ili drugim rečima glava demona, lice demona, odsecanje glave, kako god da tumačimo tu zvezdu. Ove, ali sa druge strane, ono što je važno, da taj upravo Uran će braniti Jupiter, a mislim da ste i to čuli bar na ovom kanalu, da mi pričamo, da mi uvek imamo uslovno rečeno energije dobrog, energije zla koji intervenišu jedne za drugim, da uvek problem naprave malefici, pa da se onda uključe benefici da problem rešavaju. I da bi vam ovo bilo jasno, ja ću vam reći da od početka sveta, od kako ljudi prate zvezde, gledaju zvezde, pa pronalaze, da kažemo, ponavljanja ciklusa, da pronalaze jednostavno paralelu u istorijskim događajima koji obeležavaju cikluse, su recimo naročito u drevna vremena zvezde bile tumačene, odnosno planete kao polubožanstva i oni koji imaju neki svoj zadatak. Mi ih stalno nazivamo akterima na nekoj pozornici. Pa je sunce centralno nebesko telo koje daruje život, pa upravlja vladarima, pa mesec simbolizuje narod, pa Merkur simbolizuje svu decu ovog sveta, pa Venera simbolizuje sve mlade devojke, one mali benefik zato što trči u pomoć da pregovara, simbolizuje dakle ljude koji pregovaraju. Onda imamo i Marsa, odnosno vojsku ili policiju, imamo naravno i ljude koji ulaze u neki sukob frontalno ili negde da kažemo direktno. Dalje imamo Jupitera koji je veliki benefik, odnosno zaštitnik, onaj koji treba da sprovodi vojsku dobrog. Imamo Saturna u kome nemate ništa dobro, on vlada frustracijama, ograničenjima, on vlada nametanjem sile, on vlada mržnjom i generisanjem mržnje. On je ono lice i ljubomore i podmetanja koje mi stalno imamo. Dakle, ako pogledamo šablon, odnosno posao onih koji treba da upravljaju i našim životima i ovim svetom, ja ću vam reći samo da se ciklusi ponavljaju i da mi polako ulazimo u otprilike vrlo slično vreme koje se događalo u vreme francuske buržoaske revolucije,
Pa onda i u ono vreme kada je se Amerika borila za neku nezavisnost, pa i u mnoga slična vremena. Dakle, ovo su poslednji trzaji zla koji treba da pokaže svoje lice pre nego što se stvari okrenu i pre nego što ljudi budu imali, uslovno rečeno, neki 20-godišnji mir u kome ćemo živeti daleko bezbednije nego što je to sada u ovom trenutku. Ne zaboravite da ono što bi rekle zvezde, da je u toku bitka koja se odvija i na nebu i na zemlji i da smo mi praktično svi šrafovi u velikom mehanizmu koji imaju neki svoj zadatak i koji trebaju tu da pokažu nešto svoje. Dakle, na pitanje da li će se udružiti sedam carstava, da li će krenuti veliki rat, ja sam, mislim, i juče u videu rekla da se, ja samo nadam da se neće uključiti Uran. Evo, danas se Sirija uključila, ja sam juče o tome pričala, nadam se da će se ovi Amerikanci opametiti. I oni i Englezi, inače zaista može sve da kulminira jako, jako, jako loše. Zato sam i krenula s pričom o Nostradamusu, kada imate hiljade ili stotine hiljada ljudi koji opažaju nekakve simbole i koji reaguju simbolima u onom trenutku kada nemamo više šta da izgubimo i kada jednostavno dolazimo u situaciju da više ne možemo da se plašimo. Posle svog ovog zla koje se gura po tepih prethodnih 800 godina, odnosno da kažemo nekih 1000 godina, dolazi vreme u kome će svet početi da se oslobađa zla i to ne mora ni malo da bude prijatno. Ja non stop ponavljam, primirite se na pitanje da li je pred nama neko vreme kraja sveta, ja bih vam rekla sigurno ne. Pre bih rekla da se južni delovi Francuske, pa onda kao što sam rekla jug, jugoistok spreme na zemljotrese. Pre bih rekla da se centralni deo Amerike spremi, prvenstveno mislim na Severnu Ameriku, centralni deo Severne Amerike, da se spremi na ozbiljnije klimatske nepogode u smislu zemljotresa, uragana i da svakako naredna godina nama donosi izazove. Ja se spremam onako sa vama malo detaljnije da se bavim narednom godinom. A ako pričamo o tome šta će se dogoditi tokom oktobra i novembra, ni malo nisu lake pozicije. U oktobru imamo pomračenje sunca, imamo pomračenje meseca, imamo ulazak koji je krenuo 21. u taj 20-godišnji ciklus promena. Probajte se setite ako vas mrzi da preslušavate moje stare klipove, ja uporno govorim o tome da su ovo poslednji trzaji zveri, zato je toliko sve jako, jako, jako loše za običnog čoveka. Toliko od mene za večeras, prijatno noć i svako dobro.